si bolje nego kad smo se vidjeli prvi put. Da, definitivno. Definitivno bolje. Što se treme tiče, definitivno sam uspjela da je sakrijem. Iako je baš i nisam imala u prevelikoj dozi, ali uspjela sam. Moram da ti kažem da sam danas prijatno iznenađena. Izgledaš drugačije nego prvi dan i zbog frizure i ovog celog stila i da si prelepa. Hvala puno. Izgledaš kao što se zoveš. Hvala puno. Šta misliš koliko lepota može da pomogne, a koliko odmaže u karijeri jednog ženskog izvođača na Balkanu? Pa rekla bih da pomaže dosta. Ali u kom smislu? U smislu da jednostavno žene smo, prelepe smo, zračimo tom energijom, što druga strana, to jest muškarci baš ne prolaze toliko lako na to. Ali sa druge strane, nekako nije toliko prednost, jer u većini slučajeva ljudi gledaju samo i isključivo to. Dobijam komentare da sam lepa, definitivno. Ali da li koristim to? Pa verovatno da. Na neki način, da. Jer lepota za sobom nosi razne predrasude. Da. Tako da, složila bih se sa tobom, apsolutno. Do sada se nisam suočavala sa predrasudama tog tipa, što ne znači da neću. Tako da, spremna sam i na to. Definitivno. Kako je nastupati pred tolikom publikom, pošto nekako još uvijek ne mogu da se stavim u tu situaciju, pa jedino. To dolazi kao, da kažem, rezultat ljubavi prema muzici. Ja nikada, od kad sam počinjala, a počela sam još kao, mogu da kažem, dete, nisam razmišljala o krajnjem cilju, a to je koliko ljudi će da sluša moju muziku, već me vodila samo ljubav ka muzici. I sve ove propratne stvari koje su uglavnom nekim mojim kolegama čak i cilj, a to su mediji, to su popularnost, to je popularnost i sve što popularnost nosi, mene je često činilo jako anksioznom. Jer sam ja od uvek samo želela da se bavim muzikom. Da, i najviše bih voljela samo kada bih mogla da nastupam, a da ništa ovo pored toga što postoji ne postoji. Ja sam se iskreno baš oduševila, zato što je jako prijatno ovako za razgovor, tako da baš sam zadovoljna.